svakog utorka imamo kolegijum sa javnim preduzećima gde pokušavamo da napravimo neki presek stanja, šta je bilo u protekloj nedelji, šta nas očekuje u narednim danima i to što se tiče i urednog snabdevanja komunalnim uslugama i što se tiče investicija i što se tiče neke dalje politike. Dakle, danas smo napravili neki rezime radova, šta je urađeno u toku protekle nedelje, šta nas očekuje u narednih desetak dana. Naprimer, direktor direkcije nas je izvestio da radovi na trgu i na klizištu prema toplom dolu idu dobro i da se očekuje da budu završeni u nekom primerenom roku. Mi smo u rebalansu budžeta predvideli dodatna sredstva za održavanje nekategorisanih puteva i redovno održavanje, plus 1 i plus 3 miliona dinara i uradit ćemo još neke putne pravce i ono što smo planirali da potpuno ova građevinska sezona bude završena kako treba, što smo više puta najavljivali. Ono što je dobro da su komunalne usluge trenutno isporučuju se redovno, tako kažem, znači kao što možete vidjeti, grejanje se odvija bez problema uprkos s tim najavljenim neizvesnošću, najavljenom neizvesnošću sa cenom gasa, vodosnabdevanje uredno i razgovarali smo o planovima i programima već za 2022. godinu. Dakle, ulazimo u godinu, a još uvek imamo neke nejasnoće u odnosu na politiku cena komunalnih usluga, u odnosu na cene energenata koji utiču na isporučivanje dobrih komunalnih usluga kao što je cena gasa, cena struje. Treba da dobijemo instrukciju od Ministarstva financija šta je sa masom zarada i sa povećanjem plata u javnom sektoru, tako da ćemo ovim planovima i programima i instrukcijama za 2022. još uvek govoriti u nekom narednom periodu. Ja bih još jednom da istaknem da za sada naša javna preduzeća rade i kvalitetno i dobro i da imaju investicije i da je visok nivo investicionog održavanja i da ljudi u Pirotu ne treba da brinu, a sve ove probleme koje imamo su problemi za direktore i za nas da ih rešavamo. Ima dosta zaista neizvesnosti, treba da sledeće godine uđemo i u program primarne selekcije komunalnog otpada, što je veoma važno, to znači da treba da uposlimo i nove ljude u komunalcu, da kupimo novu opremu, nove kante, nove kontejnere, nova vozila, treba da počne da funkcioniše na regionalnoj deponiji i postrojenje za sekundarnu separaciju komunalnog otpada, čija efikasnost u mnogome zavisi od toga kad će se implementirati ova primarna selekcija. Tako da je sve vezano jedno sa drugim i moramo da imamo i dobru koordinaciju i da svi efikasno rade, jer svaka karika u tom lancu zaista biti. Ja se nadam da će 2022. godina biti dobra godina, jer ocenjujemo ovu 2021. izuzetno dobro za svako komunalno javno preduzeće što se tiče investicije i što se tiče radova. Evo, bliže se novembar, mi i dalje radimo, koristimo lepo vreme. Nadamo se da će ovaj put od Malog mosta ka Planinarskom domu biti asfaltiran. Upravo ćemo raditi zamenu vodovodne mreže i od kružnog toka Malog mosta do Starog Tigra, ovog do pruge. To nije bilo planirano prvobitno, sad se dodaje i ta deonica. Inače, vodovodne instalacije od pruge do kraja gore Visočkog puta je zamenjena, znači spremno je za asfaltiranje. Pored toga još uvijek se rade radovi u selu Petrovac, u selu Izvor na priključku kanalizacione mreže, dakle radi se i dalje i koristi se svaki lepi dan.